hvala Bogu sve ovo tempirano, samo što nije eksplodirao. Ovo je najgore što je se desilo sad. Kakvi su pragovi to, pa to nema, pola zavrtnjeva nema pragovi, to je tragedija, ali šta sad? Kakva država, takva vlast, takvi ljudi, sve to ludo, nema tu ništa. Celo selo je zabrinuto. Ko bi bio ravnodušan u ovakvu stvar? Ja više i da će evakuisani da budemo i sve. Ja imam 20 ovaca, imam 4 koze i sigurno da mi nije ni malo prijatno. Celo da se obustavi železnički saobraćaj, to se renovirava kompletna pruga. Pitanje je momenta kad se desi neka katastrofa ovdje.